u kome se snimaju tonska izdanja popularnih knjiga. Ovoga jutra sa nama, ja rekoh, obeležavate akcijom Pokucajte knjigom na vrata 50 godina postojanja biblioteke. I koji je drugi? Dobar dan, pozdrav svim gledocima jutarnjeg programa. Drugi je 75 godina od osnivanja Saveza slepih Srbije i zapravo ovu godinu jubileja smo odabrali da počnemo na jedan, eto, za nas isto značajan datum. Zapravo povod je Nacionalni dan knjige koji pada 28. februara. Mi ćemo to obeležiti nešto ranije, kao što ste rekli, akcijom Pokucaj mi knjigom na vrata. Naša biblioteka ima zapravo jedan svoj standardan servis, to je Bibliobus, gde se knjige kolega Miroslav Pajić, knjige razvozi na teritoriji celog Beograda našim korisnicima. Ovoga puta će to raditi poznate ličnosti, naše zapravo prijatelji našeg saveza i naše biblioteke, tako da će na, eto, iznenađenje naših korisnika oni doneti sutra njima knjige. Sve to počinje sutra u 10 časova. Ima tu i sportista, i istoričara, i glumaca, i pevača, i novinara, i novinara poznatih TV lica. Jeste li iznenađeni takvim odzivom ili su to ipak ljudi koji su vam nekako kontinuirano prijatelji i pomažu vam u vašim akcijama? Tu ima i naših starih prijatelja, ali priključili su se i novi. I mogu reći da su delom i oni učestvovali u osmišljavanju ove akcije. Tako da smo zajedno u tome. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Želim vam srećna oba jubileja. Ja na kraju samo da iskoristim priliku kada smo već u ovom tonskom studiju da kažem ekskluzivno. Evo, ove Andrićeve priče o smehu, to smo izabrali za ovo jutro kao jednu od knjiga koje će vrlo brzo dobiti svoj audio zapis, pa će, eto, i korisnici ove biblioteke moći da uživaju u njoj. Toliko za ovo javljanje. Ivana? Majo, hvala tvom sagovorniku i tebi.